Sticam okolnosti, večerašnji treći termin u emisiji Izbori 2014. u kojoj predstavljamo izborne liste i kandidate za parlamentarne izbore zakazane za 16. mart je lista pod rednim brojem 12, Treća Srbija za sve vredne ljude. Tim povodom gost večerašnje emisije Miroje Jovanović na listi, pretpostavljam, broj 12. Dolazite iz Novog Sada, 79. Ste pravnik po srcu, dugo godina ste bili advokat, otkud u politici? Lista Treća Srbija za sve vredne ljude podrazumeva da su vredni ljudi i na listi i nadamo se da će vredni ljudi biti oni koji će glasati za listu broj 12. Svi na listi smo profesionalno ostvareni, po istraživanjima koje su radile nezavisne institucije, mi smo najmlađa i najobrazovanija izborna lista. Pa eto, odgovor na vaše pitanje, otkud mlad čovek sa 10 godina radnog iskustva u politici, dakle, ne da ostvarimo ono što nismo ostvarili u struci, već da u politici realizujemo ono što su državni projekti, što su sistemske stvari i naravno iskustvo koje smo stekli ćemo iskoristiti za ostvarenje ciljeva koje ćemo vašim gledalcima prezentovati. Postojite već dve godine, ako se ne veram, nastali ste 2012. godine, izbornu skupštinu ste imali prošle godine. Tako je. I kakve su iskustva na političkom životu? Treća Srbija je mlada politička organizacija, međutim, mi smo za vrlo kratko vreme uspeli da po čitavoj teritoriji Republike Srbije osnujemo svoje odbore. Dakle, u svim mestima imamo ne samo, već naravno i manjim opštinama, uslovno govoreći manjim opštinama sa malim brojem stanovnika, imamo svoje odbore. Naši kandidati za poslanike su iz svih krajeva Srbije. Naravno, iskustva političkog života za jednu mladu političku organizaciju u Republici Srbiji, tako da kažem, koja propagira treći put, Treću Srbiju, jesu i pozitivna i negativna. Treća Srbija je upravo i bila ona snaga, ona grupacija koja je u Novosadskom parlamentu zbacila režim, tako da kažem, kuma od gospodina Pajtića, bivšeg Pavličića. Mi smo bili taj tas na vagi koji se nije dogovarao s demokratama i sa Ligom socijaldemokrate Vojvodine gospodina Čanka. Mi smo u Novom Sadu uveli novine u kulturnoj politici, u privredi i sada pred sve građane Srbije izlazimo sa istim ciljevima, istim žarom koje smo izneli pred građane Novog Sada u to vreme. Vi se niste dogovarali, ali ja sam se dogovorio sa vašim izbornim štabom da na početku vašeg predstavljanja najpre vidimo izborni spot. Političari u Srbiji zaslužuju najgoru ocenu. Nešto je tu bolestno. Sve više igara, a sve manje hleba. Slabo se gradi. Ali tu i tamo iskopamo po neku aferu. Da ostanu mirni Cokula, Proja i Motika. A ljudi u Srbiji su dobri, odani, pošteni i vredni. Ne treba nama drugi narod. Nama treba drugačije države. Treća Srbija. Za vredne ljude. Lista broj 12, Treća Srbija za sve vredne ljude. Miroje, gospodine Jovanoviću, mi smo malo čas zapravo i počeli da predstavljamo vašu izbornu listu. Ko su ti vredni ljudi, kako vi kažete, na vašoj listi? Treća Srbija je odlučila da na ovim izborima kandiduje najbolje što ima da ponudi Srbiji. Mi na izbornoj listi, kao što sam rekao, imamo najmlađe i najobrazovanije ljude. Mi smo novi ljudi u političkoj utakmici koja traje. Međutim, to za nas nije, kao što sam rekao, jedina preporuka. Preporuka za nas je to, pored toga što smo naravno mladi, bez zamerke za starije sugrađane. Imamo na listi naravno i ljude koji su ostvareni u svojim profesijama, profesora, doktora nauka. Među prvih 10 kandidata imamo čak 3 doktora nauka iz različitih oblasti. Predsednik naše organizacije, gospodin Aleksandar Protić, ostvaren je umetnik, dugovodišnji član kultnog beogradskog benda Beogradski sindikat. Naravno, kad je odlučio se za politiku aktivnu i istupio iz benda, sada je predsednik naše organizacije, čovek koji učestvuje u mnogim medijskim projektima, producent kao producent. Drugi na listi je gospodin Miroslav Parović, on je zamenik predsednika Treće Srbije. To je čovek koji je jedan od najboljih studenata najtežeg fakulteta, to je elektrotehnike. Čovek koji sticajem, dakle, vrlo ružnih okolnosti po njega nije mogao da ostane na tom fakultetu da se usavršava kao asistent. Čovek za kojim su vapili svi zapadnoevropski instituti elektrotehnike, međutim, on je odlučio da ostane u Srbiji, da u Srbiji ponudi koncept novog, koncept trećeg puta. Na toj listi, naravno, sada
ne izbegnemo, dakle, ni ljude koji u svom životu nisu imali sreće, možda ili mogućnosti za školu, imamo i ljude koji su čestiti, vredni i pošteni, ostvareni u svojim profesijama takođe. Mi nismo skupina salonskih intelektualaca, niti bilo kakav kružok koji će u zadimljenoj kafani da debatuje o bitnim pitanjima. Mi želimo sve snage koje smo okupili, i mlade i one nešto starije, da uposlimo na realizaciji onoga što smo zacrtali sebi kao programske ciljeve i što već, dakle, kao što sam rekao, na lokalnom planu u Novom Sadu, gde sam pomoćnik gradonačelnika, sprovodimo. Ljudi o kojima sam malo prepričao su izabrali Treću Srbiju i mnogi sugrađani koji, dakle, možda neki od njih večeras i prvi put čuju za našu organizaciju, se pitaju zašto Treća Srbija, šta je to Treća Srbija. Svedoci smo da tih, hajde tako da kažem, 90. godina je bila monopolizowana patriotska priča. Srpski patriotski pokret se sveo na busanje u srpska prsa i ratove koje smo pogubili. Dakle, to je prva Srbija, tako da kažem. Kao reakcija na takvu prvu Srbiju je nastala i takozvana druga Srbija, pokret potpuno suprotan. Pokret kome je sve što je srpsko bilo mrsko, koji je monopolizovao modernističku priču, priču o svetskim integracijama i tokovima, pritom zaboravljajući gde su im koreni. Znači, koreni i prve i druge Srbije su u ovoj našoj državi, u ovoj našoj Srbiji. Treća Srbija oduzima monopol i nad patriotizmom i nad modernizmom. Mi smo moderne patriote, mi svoje srpstvo ne dokazujemo busanjem u prsa i ne završavamo sa jagnjetinom, kad moram tako plastično da se izrazim, niti svoju modernističku priču završavamo nekom eurofanatičnom retorikom. Mi smo, dakle, kao što ćete čuti u predstavljanju ovog našeg programa, potpuno svesni srpske državne realnosti. Oni među nama koji, naravno, ne pripadaju većinskom narodu, takvih ima, moram da kažem, dakle, i Rusina i pripadnika romske nacionalne zajednice i bunjevaca, što nam je posebno drago. Dakle, mi nismo zapaljivi retoričari nacionalnog tipa, niti ćemo svoju državu prodati zarad nekakvih integracija. Vaše sedište, ako se ne veram, i u Novom Sadu i u Beogradu. Tako je. Delite na pola ili kako? Kako funkcionira to na taj način? Zaista, vezano i za izborne aktivnosti i za redovne partijske aktivnosti, one nalažu da se, dakle, imajući u vidu ono što su obaveze jedne političke organizacije, to je da participira u javnom životu. Mi smo se odlučili da u izvesnom smislu na dva mesta imamo i tehničko osoblje, i ljude koji rade, ljude koji prate, i ljudi koji se trude, i mi smo, to se pokazalo prilikom opisa i organizovanja čitave ove kampanje i predaje liste, zaista odlično funkcionisali kao tim sa kancelarijom u Beogradu i Novom Sadu, i to se pokazalo kao nešto što je zaista dobro. Time Novi Sad ovog puta nema nikakvu, tako da kažem, potrebu da kuka, zato što imamo jednu vrstu sedišta u Novom Sadu, ali s druge strane imamo kancelariju u Beogradu, gde zaista su velike potrebe administrativne, pre svega za prisustvo ovde u glavnom gradu. Dakle, Srpska Tina i Singidunum. Tako je. Evo, gospodine Milo, evo, sada čujemo vaš izborni štab i ono što su oni predložili, pa da idemo na novu, a to je obrazovanje i porodice. Svakako. Treća Srbija. Za sve vredne ljude. Mirove Jovanović, lista broj 12, Treća Srbija, za sve vredne ljude. Vi ste u prethodnom izlaganju dotakli temu obrazovanja u nekoliko, jer ste naveli obrazovane ljude sa vaše liste, ali i porodicu. To su dve centralne teme, čini mi se, vaše kampanje. Rad i obrazovanje su tri stuba, centralna stuba naše kampanje. Ja ću večeras početi od obrazovanja. Svi ćemo se prisjetiti jedne vrlo loše odluke koju je nova vlast 2001. godine donela, a to je da se višestruko povećaju školarine na fakultetima. Time su izneverena očekivanja studenta koji su očekivali promene, koji su se nadali da će studirati besplatno ili uz minimalne troškove, i svedoci smo 13 godina od donošenja odluka o povećanju školarina na fakultetima da ljudi iz srednjeg staleža u propadanju, roditelji, ne mogu svoju decu da šalju, da im plaćaju i stan i preskupe školarine na fakultetima, i svedoci smo da je zaista velika potreba da država napravi plan, da ga ponovo napravi, pošto kod nas u Republici Srbije, nažalost, ima puno strategija, ali nema realnih i ostvarivih planova. Naš plan za visoko obrazovanje je pre svega da ono bude potpuno besplatno za zanimanja koja su deficitarna. Dakle, Republika Srbija... Mislite, selektivno besplatno, bukvalno? To znači svako ko položi prijemni ispit da može besplatno da se školuje, naravno u zanimanjima koje su državi potrebna. Imajući u vidu da postoje zanimanja koje su davno prevaziđena, a egzistiraju na univerzitetima,
Postoje nastavni programi po takozvanoj Bolonji, koji su posle 13 godina provereno loši. Treća Srbija predlaže ukidanje tog bolonskog procesa. Jel do čega on sada doveo? Svake godine u septembru i oktobru mesecu imate štrajkove, bune i pobune studenta, pritom opravdane, gde student koji je vredno radio cele godine razmišljao 2 ili 4 boda da li će imati, ako ih ne bude imao, ne bude ušao na kvotu budžetskog finansiranja, nažalost, mnogi mladi ljudi koji žele se obrazuju moraju se vratiti u sredinu dakle su došli i nemaju prilike da se usavršavaju. To se mora prekinuti. Kada država napravi plan, a to znači kada sagleda koje su realne potrebe, pre svega i administrativnog aparata i privrede, tada će čovek koji zna da će mu obrazovanje biti dostupno pod jednakim uslovima kao i njegovim kolegama, prijateljima i poznanicima, tako da kažem, bogatih porodica, takvih je naravno vrlo malo u Republici Srbije u ovom trenutku, tada će to naravno motivisati mnoge mlade ljude koji su, nažalost, statistika pokazuje da je mnogo mladih ljudi ostalo kućama, ostalo na srednjem obrazovanju, a da stvar bude gora, kada sam spomenuo srednje obrazovanje. Porazna činjenica, u Republici Srbije je obavezno samo osnovno obrazovanje. Treća Srbija se zalaže da i srednje obrazovanje bude obavezno za sve stanovnike. Govorim pre svega iz razloga što u Republici Srbiji postoji najmanje 800.000 ljudi sa osnovnom, samo sa osnovnom ili nikakvom školom. Danas, u 21. veku 2014. godine, planirati bilo kakav ozbiljen državni zamah, bilo kakve reforme, je nemoguće sa kvalifikacionom strukturom kakvu imamo. Dakle, besplatno visoko obrazovanje i obavezno srednjoškolsko obrazovanje. I naravno, ono što moramo da spomenemo i moramo da kažemo, što je zaista velika bruka našeg školstva, to je jedan broj privatnih fakulteta, svi smo svedoci da se više ne lažemo, da se pogledamo u ovom da više ne lažemo, svi smo svedoci da pojedine visokoškolske ustanove prvo ne zaslužuju tako da se zovu i dozvolite mi da možda se izrazim malo grublji način, štancuju diplome. To je zaista nije primereno. Tako smo svedoci da ljudi sa visokoškolskih institucija privatnog tipa dolaze na pozicije, recimo, u Ministarstvu spoljnih poslova. I tako imamo aferu da službenik u Ministarstvu spoljnih poslova ne samo da nije možda primen putem regularnog konkursa, nego nema osnovna znanja da imate službenik u jednom, priznaćete, od bitnijih segmenata vođenja politike Republike Srbije. Takođe, prošlogodišnje iskustvo sa malom maturom nam govori da taj sistem je postao takmičenje ne samo za decu, već nažalost i za njihove roditelje, koji će na svaki način pre možda naterati, videli smo, svoje dete, da nabavi test koji nije dozvoljen. S druge strane, i roditelji postaju takmaci bez ikakvog razloga. Mala matura u ovom obliku se mora ukinuti. Dakle, ili vratiti stari sistem prijemnih ispita, ili rangirati ono što je đak u osmogodišnjem obrazovanju i školovanju naučio. Kada govorimo o porodici, koja je naravno vezana za segment obrazovanja, dolazimo u situaciju da kad mladi ljudi imaju obrazovanje, imaju školu, ne mogu da zasnuju porodicu, nemaju državnu podršku, se zove svež početak onome što se zove, dakle, zasnivanje jednog zdravog normalnog odnosa. Porodica je napadnuta danas u Republici Srbiji, pre svega kičom i šundom, vrednostnim sistemom za koga su nam tvrdili da je sa zapada, a one ko zapad poznaje, ko je tamo bar malo putovao ili odlazio, zna da su te vrednosti koje se danas nam ovde propagiraju u porodičnom, dakle u okviru porodice, ne postoje više ni na zapadu. Biću vrlo konkretan što se tiče našeg plana, mini plana, koliko mi dozvolite da iznesem. Dakle, svedoci smo da su mlade majke, porodilje ili trudnice najranjiviji deo radno-pravne populacije, naravno pored ljudi koji imaju 50 godina i koji strahuju da će ostati bez posla, posle toga neće moći da ga nađu. Dakle, vraćam se na mlade majke. Mi predlažemo vrlo jednostavnu stvar koja nikog ništa ne košta. Ukoliko je postoji osmočasovno radno vreme, dozvolimo mladim majkama da do 7. godine života deteta rade 4 sata na jednom radnom mestu, jedna osoba, od 8 do 12 jedna žena, jedna mlada ženska osoba, od 12 do 4 druga. Neko će reći, pa to je pola plate. Zato je država tu da podstakne preduzetnike, ne da otpušta trudnicu, ne da porodilje ne produžuje ugovor, nego da je zaposli. Dakle, 2 osobe na jedno radno mesto, da se izrazim narodski,
neka bude dinar u svaku kuću u Republici Srbiji. Dakle, odmah ćete za dva puta smanjiti nezaposlenost te populacije posebno ranjive. Dakle, Treća Srbija se obraća ovim putem, dakle, i mladim bračnim parovima sa molbom da se ovaj naš program razmotri, koji, dakle, ništa ne košta, a omogućit će da se mlade žene i mlade majke zaposle. Zapravo, time ste dotakli vašu narednu temu, ali najpre muzički džingl. Treća Srbija. Za sve vredne ljude. Radi ekonomija. Evo, govorili ste, iznali ste jedan primer, vaš predlog kako se odnositi prema porodici, zapravo mladim majkama i trudnicama. Ali šta je suština vaše koncepta ekonomije? Da budem potpuno otvoren i konkretan. Pre svega, ne sme se dozvoliti usvajanje takozvanog Radulovićevog zakona o radu. Radnici ne smeju biti pušteni na milost i nemilost poslodavcima. To naravno ne podrazumeva ni da će poslodavac trpeti neosnovan pritisak države. O tome u sledećem. Dakle, taj zakon koji liberalizuje i daje na slobodnu volju poslodavcu ne sme biti usvojen. Druga stvar, svedoci smo i svi gledaoci naravno su čuli za izraz restrukturiranje. Stotine preduzeća u Srbiji su u restrukturiranju, stotine preduzeća za koje država opet nema plan šta s njima da radi. 153. Naravno, jedan deo njih je gotovo pred gašenjem, na našu veliku žalost. Sistemi koji su nekad bili dika i ponos lokalnih zajednica, opština, čitavih gradova, gde su radili hiljade ljudi, danas su porazna slika onoga što je tranzicija uradila u Republici Srbiji za prethodnih 14 godina. Dakle, usvojiti potpuno nov model finansijske pomoći preduzećima koje su posrnula, čuli smo kako neki najavljuju naloženje strateškog partnera i to može biti rešenje, ali ne samo to. Ukoliko država ima sredstava da tim ljudima isplaćuje plate, pa ono mora naći sredstva da uloži u opremu. Jer tamo gde nema zanovljene opreme, gde nema hala, gde se seku mašine i prodaju starog vožđe, tu nikakvo restrukturiranje, naročito nikakvo veliko umovanje nije potrebno da bi se zaključilo da ta firma ide u propast. Sljedeća tema koja se odnosi na ekonomiju je zaista vezana i za porodicu. Zato sam rekao da su neraskidive ove tri stvari. Porodica, obrazovanje i rad. Republika Srbija je, nažalost, velika žrtva monopola u bankarskom sektoru. Primetili ste da kod nas ima nekoliko desetina banaka, koje su mahom velike, veliki sistemi. Nema mikrofinansijskih institucija. Nema malih banaka. Nema malih razvojnih banaka. Ljudi se zadužuju pod uslovima koji su zelenaški. Odmah ću vam reći iskustvo iz moje, tako da kažem, advokatske prakse od pre nekoliko godina, gde mi se klijent požalio da mu je bilo jeftinije da uzme kredit od zelenaša nego od jedne poslovne banke, sad, da je neimeno. Dakle, mikrofinansijske institucije su ono što prepoznaje čitav razvijeni svet. To kod nas ne postoji zato što je bankarski sektor potpuno kartelizovan, monopolizovan. Postoji šapa na tome koji kamate. Te kamate su zelenaške, najveće u Evropi i banke po Srbiji se hvale koliki su profit ostvarili u ovoj siromašnoj Srbiji. E pa Treća Srbija kaže, promenit ćemo zakon u bankarskom sistemu. Neki kažu, naša politička konkurencija, dodatno ćemo oporezovati banke. Samo da napomenem gledalcima, ukoliko Republika Srbija uvede bilo koju vanrednu meru u odnosu na banke, i naši privredni subjekti u tim zemljama mogu potpasti pod udar dodatnog oporezivanja. Mi kažemo ne, hajde dodatno banke, koje će spustiti kamate, onda će i veliki se dobro razmisliti kad im opadne promet pod kojim uslovima će plasirati kredite. Treća Srbija se ne raduje kreditima, ne raduje se zajmovima, oni su nužno zlo, ali u ovako posrnuloj ekonomiji, u ovako razbijenom sistemu, nažalost smo prinuđeni da se zadužujemo, ali to zaduživanje i građana, i privrede, i države mora biti racionalno. Ono mora ići za proizvodnju, ne za potrošnju. Kredit se ne uzima da bi se lepo. Republika Srbija ne sme da uzme kredit kojim bi se popunile budžetske rupe. Naprosto tako ćemo ići iz godine u godinu i u jednom trenutku će rupa biti takva da neće moći da se popuni. Takođe, dužnost političara nije samo građanima da daju predloge. Političari moraju iskreno da se obrate građanima i da ukažu na neke zaista nejasnoće, ne samo političke konkurencije, već nešto što provejava onako u javnosti. Hajde da upoznam građane kao jedan od kandidata na listi Treće Srbije.
kao advokat, da ono što neki predlažu da se dodatno oporezuje imovina političara, kriminalaca, to sve već postoji. U zakonskom sistemu Republike Srbije to postoji, ali se ne primenjuje. Primeniti sistem takozvane unakrsne procene, da bi me građani shvatili, neko ima platu od 100.000 dinara, a imovinu od 100 miliona evra, platit će porez, veliki porez na razliku u prihodima i imovini. Postoji, ali se to ne primenjuje. Takođe, ono što se ne primenjuje, što mora pod hitno od 17. marta, to mora početi da se primenjuje. A postoji član 31 zakona o poreskom postupku, koji kaže da je direktor i odgovorno lice privrednog subjekta odgovoran sa svojim preduzećem koje je vodio za poreske obaveze. Vidite da ljudi štrajkuju pred propalim firmama. E pa mi bi štrajkovali pred kućama i vilama vlasnika koji nisu overili knjižice stotinama radnika, jer su po zakonu i oni odgovorni. Iz nama nepoznatog razloga, ni prethodni direktor, dakle Radosavljević, ovaj iz Kragujevca, ni ovaj Slovenac Simić, nisu primenili to pravilo. Pravilo sekundarne obaveze. Direktor i zakonski zastupnik odgovorno lice privrednog subjekta, radnicima se sad obraćam, su sekundarno obavezni. Poreska upravo da radi svoj posao. Dakle, da razrezuje porez, ne može gazda. Odnosno može da ima i vilu i luksuzne automobile, ali onda i radnicima moraju biti overene knjižice. I to ne da država na silu overava. Naravno, sad kad je krajnji, što kaže rok, mora ljudima, da bi ljudi mogli da se leče. To treba da plati, ono što već piše u zakonu. To samo treba primeniti. Na koji način? Vrlo jednostavno. Poreska uprava ima i ovlašćenja, i ljudstvo, i treba im politička odluka. Treća Srbija ovim šalje poruku, tako da kažem, i državnim službenicima. Radite svoj posao, primenite zakon i uzmite porez od ljudi koji su skrivili to što porez nije plaćen. Dakle, vrlo jednostavno i vrlo kratko. Malo čas sam se blago nasmešio kada ste govorili ne vašoj ideji, naravno, već kada ste govorili o mikrobankama, setio sam se jednog aforizma koji kaže na drvo se oslanja, a čovek na kredit. Nažalost. To je tako. Idemo na novu temu. Treća Srbija. Za sve vredne ljude. Primjenom sistemskih zakona koje ste maločas apostrofirali i citirali, zapravo vi sugerišete novu temu. Državno uređenje, mediji, borba protiv korupcije. Dužan sam da obavestim sve gledaoce ove uvažene medijske kuće da u ovom trenutku traje tajno pisanje predloga statuta autonomne pokrajine Vojvodine. Jedan deo naših građana je svakako upoznao da je prethodni statut autonomne pokrajine Vojvodine pao na Ustavnom sudu u 2/3 i to najbitnijih članova. U tom statutu koje je usvojio Bojan Pajtić bilo je predviđeno da Novi Sad bude glavni grad autonomne pokrajine Vojvodine. Svi građani vrlo dobro znaju da glavni grad u državi može biti samo jedan. Treća Srbija je kandidovala ideju državotvorno odgovorne decentralizacije. To podrazumeva. Mi smo rekli sledeće. Hajde da prestonicu preselimo u Novi Sad. Da tu stoluje predsednik Republike. Vlada i jedan deo ministarstava da ostane u Beogradu. U Kragujevac, u skladu sa istorijskim tekovinama prvog srpskog ustanka i prve, dakle, države postustaničke, u Kragujevac ministarstvo unutrašnjih poslova, u Niš zbog bezbednostnih rizika sa juga, u Niš, dakle, generalštab. To podrazumeva da onog trenutka kada Novi Sad, koji to zaslužuje, postane prestonica Srbije, će smanjiti svaki rizik separatizma. Tada niko neće imati potrebe da ga proglašava glavnim gradom nekakve paradržave Vojvodine i treba svi da se stidimo toga što u ovom trenutku samo Treća Srbija diže glas protiv tajnog pisanja statuta, a pišu ga, o gle čuda, isti oni. Dakle, bivši ministar Čiplić, bivši sekretar u pokrajinskog sekretarijata gospodin Korhec, isti ljudi koji su pisali ovaj prethodni koji je pao. Koji je oboren. Tako je. Što se tiče medija, tu sam zaista dužan da se obratim i vama na ovom servisu i lokalnim emiterima i Tanjugu. Treća Srbija je snažno protiv privatizacije Tanjuga. Zato što je Tanjug jedna od najstarijih medijskih kuća, zato što ima i kadrove, zato što ima digitalnu arhivu od preko 3 miliona, dakle negativa. Da budem do kraja jasan, ljudi iz Ministarstva kulture koji su predložili zakon o javnom informisanju, zakon o medijskim javnim servisima, su se založili da se privatizuju sve lokalne i regionalne TV i radio stanice koje su vlasnici
države, odnosno vlasništvo lokalnih samouprava, da se po nama, po jednom vrlo lošem modelu, finansiraju javni servisi, dakle RTV i RTS, i da se privatizuje Tanjug. To se ne sme dozvoliti. Snažno smo protiv privatizovanja Tanjuga. Želimo da i ovim ljudima ovde u studiju, dakle, i vašim saradnicima i vama lično, ne visi Damoklov mač nad glavom jednom mesečno kad neko izađe s novim planom. Državni servisi, državna televizija će biti nezavisna samo ukoliko bude stabilno finansiranje. Ko je stabilno finansiranje? Taj model pre svega može biti i kombinacija delom jednim manjim pretplate. Vidimo da je pretplata ogroman teret našim građanima, a opet s druge strane vidimo da neki emiteri komercijalni kičom i šundom zatrpavaju sve gledaoce. Ono što je dozvoljeno, što je prepoznato na celom zapadu, to je oporezivanje kiča i šunda i sadržaje koji zaista su ispod svakog nivova. Onog trenutka kad se oformi fond iz koga se finansira, to je dakle zakon sadašnji dozvoljava oformljenje posebnog budžetskog fonda, oni koji emituju sadržaj koji je daleko od opstanka, daleko od Branka Kockice, vi govorite generalno o informisanju, ne samo... Ili štampaju sadržaj koji je, ajde da kažem, sam kič i sam šund, eto dinara u kasu odakle će se finansirati javni servisi, dakle, ali moramo misliti i na građane Srbije koji su, dakle, pokazali u velikom broju da je finansiranje putem pretplate u ovom iznosu gotovo pa neprihvatljivo ili neizdrživo. Ponavljam, protiv smo privatizacije Tanjuga, protiv privatizacije lokalnih javnih emitera i nemojte se zavaravati vi sa RTS-a i RTV-a. Neko možda padne na pamet za 5 godina da krene da privatizuje javni servis. Podsećam vas, nigde agencije novinske nisu u privatnim rukama u regionu ni u Evropi. To se samo ovde predlaže. Pa će tako nekom da sine ideja za 5 ili 6 godina možda da privatizuje RTS. Mislim da cijela novinarska struka treba da digne glas. Ja nisam čuo da... I, dakle, nažalost, samo treća Srbija, usamljeni smo u tome, protiv privatizacije Tanjuga, ozbiljnog pristupa medijima u koji su u vlasništvima Republike Srbije, zašto se bojimo privatizacije i Tanjuga i, sad ću vam reći, i lokalnih emitera. Iz prostog razloga. Pa vidite šta kaže Evropska unija, 24 privatizacije. Pa nemojte za 5 godina da bude 240 privatizacija lokalnih emitera. Kada pričamo o ovome, pričamo o borbi protiv kriminala, u borbi protiv kriminala postoje 3 osnovne institucije, policija, tužilaštvo i sudstvo. U policiji izvršiti, dakle, uklanjanje svih klanova, a sve dostupno stoje, u policiji da napreduju samo najobrazovaniji. Videli smo, nažalost, da je čovek, pre neki dan policaj, česti čovek, zapalio svoju diplomu. To je sramota za Ministarstvo unutrašnjih poslova celo, da jedan od najobrazovanijih ljudi u MUP-u pali svoju diplomu, nezdovoljno što svi pre njega napreduju. A on završio 2 fakulteta. Tužilaštvo nosi veliko breme, izmenama zakonika o krivičnom postupku, tužilaštvo je sada nastupao umesto istražnih sudija, ono što su bili istražni sudi ranije, sad je tužilaštvo. Nisam siguran da je tužilaštvo da izdrži to breme. Takođe, celo pravosuđe, sudovi pogotovo, da vode računa o svim predmetima, posebno onim osetljim, videli ste u Novom Sadu, 2 presude su pale za teška ubistva, a te stvari je mogu da uredi apelacioni sud. Gospodi iz apelacionog suda u Novom Sadu je bilo teško da donese presudu, nego su ukinuli da se ponovo sudi. I samo kratko, plan Treće Srbije, obećanje Treće Srbije i mene lično, kao kandidata s te liste, vratiti sudove malim mestima iz naše okoline Novog Sada, Odžaci, Temerin, Titel, po 200 godina tamo sudovi bili, tamo sudova više nema. Sudje tamo idu sad jednom nedeljno ili nijednom. Vratiti sudove u sva mala mesta da pravda bude na ne više od 10-15 km svim građanima. Evo, apsolvirali ste temu državno uređenje, mediji i borba protiv korupcije. Zvučni signal i ide nova tema. Treća Srbija. Za sve vredne ljude. Zapravo, ovu temu o autonomnoj pokrajini Vojvodina ste i u prethodnom izlaganju nekoliko načeli, govoreći, kako vi kažete, o tajnom pisanju statuta Vojvodine koji je ovaj prethodni oborio Ustavni sud. Praksa će pokazati da li je to bilo tajno ili javno, ali u svakom slučaju to je vaš stav. Autonomna pokrajina Vojvodina... To su dokumenta, ali ajde. Dobro, autonomna pokrajina Vojvodina i Kosovo i Metohija. Kako ih vidi Treća Srbija? Kad sam rekao da je pisanje statuta javno, dakle, mi pored toga što smo se bavimo ozbiljno na ozbiljan način pristupamo i državnim pitanjima, pa smo tako blagovremeno 24. januara, pazite koji je danas datum, 11. marta, 24. januara smo uputili zahtev Komisiji za izradu statuta Vojvodine da nas
da nam omogući prisustvo sednicama tog tela. Nekoliko puta javno pozivali da odluče po tom zahtevu. Evo idu izbori i vi ste svedok. Koja god posmatračka misija iz inostranstva ponese zahtev da pristupe sednicama Republičke izborne komisije, je li tako, dobije akreditaciju i prisustvuje. Dakle, ne može da glasa, ali može da posmatra. E vidite, mi takav poziv nismo dobili. Zahtev formalno na pisarnicu predali, nikad nam nije odgovoreno. Šta mislite zbog čega je to tako? Upravo zbog onoga što vam govorim. Dakle, kada sam govorio o tome da se tajno piše, svi znamo šta se tajno radi. Evo i ovim putem pozivam komisiju. Neka omogući, ne samo Trećoj Srbiji, ali nažalost za sada je samo Treća Srbija tražila prisustvo sednicama te komisije. Neka omogući posmatračima iz Treće Srbije prisustvuje. Znate zašto neće? Dužan sam da kažem i vama i gledaocima istinu. Zašto statut piše u vilama autonomne pokrajine Vojvodine na Fruškoj gori, pišu ga između čašica viskija i ne znaju šta da rade. Zato što Treća Srbija traži vanredne pokrajinske izbore, zato što početkom juna meseca sve odredbe statuta koje je Ustavni sud proglasio neustavnim prestaju da važe. Poštovani gospodine, poštovani građani Srbije, od početka juna meseca ove godine autonomna pokrajina Vojvodina će funkcionisati u jednoj trećini svog kapaciteta. Zato Treća Srbija traži vanredne pokrajinske izbore, zato traži da režim Bojana Pajtića padne. I nešto ću vam još reći. Ništa manje kriv nije ni njegov politički saborac Nenad Čanak. Vrlo je na njegovu ulogu tu. Hvali prvog potpredsjednika vlade Aleksandra Vučića, a s druge strane sedi u pokrajinskoj vladi. Gospodin Ištvan Pastor javno najavljuje koaliciju s naprednjacima, sedi u toj pokrajinskoj vladi. On je formirao to telo, tu radnu grupu. Trećoj Srbiji se ne omogućava da prisustvuje sednicama i mi samo možemo reći da je to tajno. Naš predlog o decentralizaciji koji sam malo čas izneo, dakle u Novi Sad prestonica, Beograd vlada i jedan ministarstava, ministarstvo vojske, Kragovac ministarstvo policije, sprečava čitavu tu priču. Kada pričamo zašto u Novom Sadu ovo, u Nišu odbrana, u Kragovicu policija, pa to su evropska iskustva. Da poručimo velikim evropejcima. Poznato je u Evropskoj uniji, parlament Evropske unije se nalazi u Strasburu, isto kao i parlamentarna skupština Saveta Evrope, sud Evropske unije, dakle da ga ne mešamo sa sudom za ljudska prava u Strasburu, sud Evropske unije u Luksemburgu, a komisija, odnosno Evropska unija u Briselu. To su evropska iskustva. Te institucije malo raširiti po čitavoj pokrajini, po čitavom teritoriji jednog entiteta, da bi svim građanima se približile te institucije. Zamislite da je sve u Briselu. Nisam siguran da bi ljudi iz drugih gradova bili baš previše zadovoljni. Što tiče Kosova, Treća Srbija je oštro protiv Briselskog sporazuma. Jedna od najvećih grešaka koja je urađena je što su uopšte na taj način vođeni pregovori u ovom trenutku kada država Srbije ima stvarno lošu pregovaračku poziciju. Naša pregovaračka pozicija u ovom trenutku je katastrofalno loša. To je naravno iz više razloga, spoljno-političke okolnosti, ekonomska situacija. Mi smo morali ne kupovati vreme, ne zamrzavati sporazum, pregovarati u tehničkim pitanjima, ostavljati te stvari koje su tamo dogovorene zaista za neko vreme kada budemo jači, moćni i pametniji. Mi smo protiv Briselskog sporazuma, ali ne osuđujemo Srbe, ni one koji su izašli na kosovske izbore, ni one koji nisu. Tamo je ljudima ugrožen život, ugrožena osnovna bezbednost, ugrožena imovina, ugrožena deca kad idu u školu. Moja deca u Novom Sadu nisu ugrožena kad idu u vrtić. Srbima u Gračanici jesu. Mi njima ništa ne zameramo i Treća Srbija, ako nas pitate gde vidimo Kosovo i Metohiju za 5 godina, vidimo je sa najmanje 50.000 Srba više. To je naš plan. Pomoć konkretnim ljudima, konkretnim projektima na Kosovo i Metohiji, nikako preterana jadikovka, nikako neka, tako da kažem, ravnodušnost prema tom problemu, protiv smo Briselskog sporazuma, ali naravno, ajde da budemo pošteni do kraja, Republika Srbija tu svoju pregovaračku poziciju koju je imala nije smela da dozvoli, dakle, potpisivanje jednog takvog čina. Niko neće da je izdajnik. To sam pričao na početku. To je ta retorika. Kažete da ste izdajnik, ovaj vam kaže da ste fašista i na tome se završava. Velika zapaljiva retorika, bez argumenata, bez radnog iskustva. Došli smo u situaciju da nam, recimo, uz dužno poštovanje, znam da je po pravilima se obazrivo govori u drugim listama, reći još nešto. Recimo, predsjednik Liberalno-demokratske partije, gospodin Čedomir Jovanović, s 27 godina je dizao studentske bune. I neka je. Bio je mnogo lošiji od većine ljudi koje je vodio. Ja sam s 27 godina već imao svoju advokatsku kancelariju. Da razgovaramo. O tome da je on u 10 godina aktivne politici i vidimo gde je Srbija. Dakle, kad kažem... To je i lično opredeljenje. Ima još malo vreme, gospodine Jovanović. Evo da čujemo vaš džingl, pa da krenemo i na novi set pitanja.
Treća Srbija. Za sve vredne ljude. Vi ste malo čas, ali u svim svojim izlaganjima u nekoliko dotakli i pitanje spoljne politike Srbije. Pomenuli ste i Briselski sporazum i saradnje sa Rusijom, ali u vašem programu insistirate na saradnji sa Rusijom. Naravno, nastavit ću samo, a vezano je za našu saradnju sa Ruskom federacijom. Dakle, Treća Srbija je, što tiče naše spoljne politike, definisala stav ne ni kao prva Srbija, evroskepticizam, ne ni kao druga Srbija, eurofanatizam. Mi smo eurorealisti. Šta znači eurorealizam? Kada pričamo o saradnji sa Ruskom federacijom, građani Srbije treba da znaju da od Južnog toka postoji i Severni tok. Severni tok su potpisali, ustanovili Savezna republika Nemačka i Ruska federacija. Vidite, Južni tok je panevropski projekat. Projekat koji veže Republiku Srbiju i Rusku federaciju i jedan deo zemalja Europske unije. Mi smatramo, ono što je istorijska činjenica, da Srbi i Rusi nikad nisu pucali jedni na drugi. Zaista da se ne lažemo, Srbija i Rusija nikad nisu bile u ratu. Srbija ne može ući u NATO pakt, Treća Srbija u Skupštini Srbije neće podići ruku za ulazak u NATO pakt, iz prostog razloga što naši odnosi s Ruskom federacijom, pogledajte danas recimo primjer, odmah ću biti konkretan. U ovom trenutku sve NATO zemlje vode vanredne sastanke, razmatra se situacija na nivou visokih oficira o tome šta raditi u slučaju Ukrajine. Da li možete zamisliti srpskog oficira kako se dogovara s recimo nemačkim i italijanskim o tome kako treba možda odgovoriti na neku vatru ili napasti u bazu? E vidite, da bismo izbjegli sve moguće komplikacije kod nas u srpskom društvu, mi kažemo, hajde da sebe ne dovodimo u poziciju da po tuđem naređenju možda pucamo na one na koje nikad nismo pucali. Treća Srbija za još jaču privrednu saradnju s Rusijom i indikativno je to, neki o tome govore u statistikama, da Srbija i Rusija malo spoljno-trgovinski sarađuju i tako dalje. To je sve stvar političke odluke. Naša politička odluka da se sa Ruskom federacijom još više mora sarađivati. Ali ne samo s Ruskom federacijom. I sa Ruskom federacijom, naravno jezičkih, verskih veza koje imamo, dakle, i sa Ruskom federacijom i sa, naravno, svima koji s nama saradnju žele. Znate, Srbija u ovom trenutku, nažalost, nije vrlo, tako da kažem, privlačna udavača. Mi moramo partnere tražiti na sve strane. A pregovori sa Evropskom unijom? Vrlo ćemo konkretni biti. I molim građane da upamte ovu razliku koju navodimo. Pregovori sa svima i o svemu, dogovori ne sa svima i o svemu, pregovarat ćemo koliko god treba. Malo čas sam rekao šta mislim o Briselskom sporazumu, ali se nećemo dogovarati. Neke stvari ne mogu biti predmet dogovora. Kao što je državna teritorija, kao što je, na primjer, ulazak u NATO pakt, ponavljam, Treća Srbija oštro protiv ulazka u NATO pakt, ali nam to naravno nije jedina agenda, to nam nije jedina politika. Eurorealizam koji sam naveo podrazumeva upravo to. Pregovore sa Evropskom unijom treba nastaviti, naravno, bez uslovljavanja. Oprostit ćete mi, neki koji su počeli te pregovore, kao na primjer kolega prethodni gost u studiju, je počeo te pregovore, ubacio Srbiju, taj, tako da kažem, evropski voz, sada, kada je taj voz već se zahukto, pokušava Srbiju da izvede iz tog voza. Priznaćete, umjesto da se prizna greška, sada vidimo od jednog eurofanatičnijeg dela, ide se ka euroskepticizmu i kažemo eurorealizam. Sve što možemo da postignemo je samo ukoliko budemo mirno i pametno pregovarali i pazili šta dogovaramo i s kim dogovaramo. To je i osnov, pretpostavljam, vaše spoljne politike. Zvučni se i već smo na kraju emisije. Treća Srbija. Za sve vredne ljude. Gospodine Jovanoviću, lista pod rednim brojem 12, Treća Srbija, za sve vredne ljude, da čujemo ponovo, ili tako ste, imate na to pravo, ko su ti vredni ljudi na vašoj izbornoj listi? Dozvolit ćete mi još par minuta, svakako, koji su nam ostali ovom predstavlju. Mi smo zahvalni, naravno nismo zadovoljni što je na drugom programu RTS-a, koliko vidim sada i na prvom programu ili je bio predsjednik Sakolić, mi ćemo biti zadovoljni da, dakle, jedan broj birača, jedan broj građana i oni koji nisu birači, koji nemaju biračko pravo, koji su, dakle, maloletni, a promišljaju politički, pred sobom vide ljude koji nisu samo mladi i novi. Znate, puno ima mladih i novih. Mi smo i dovoljno obrazovani, iz dovoljno radnog iskustva za svoje godine. Mi smo Treća Srbija, Srbija koja beži od ekstremizma,
koja ne želi da ulica rešava stvari. Malo pre sam vam rekao, neki predlažu ulicu, neki su napali ovde vašu, uvaženu merijsku kuću. Predlažu da se donesu rešenja koje već postoje. Izaći će na ulicu da bi se ta rešenja donala. Ta rešenja postoje. Treća Srbija zna šta postoji, šta ne postoji, zna razliku između onog što je kvalitetno i onog što se mora sprovesti. Za sve vredne ljude, za sve građane koji žele, a ovde će se obratiti i svim vrednim ljudima u javnom sektoru. Videli ste kako malo, malo neko uzme javni sektor na zub. Vi ste javni sektor, profesori u školi su javni sektor. Ukinuti zabranu zapošljavanja lekarima i profesorima, dozvolit ćete mi, javni sektor mora biti onaj koji neće biti meta za prepucavanje političko. U javnom sektoru ima puno vrednih ljudi. U javnom sektoru će Treća Srbija uvesti red i odvojit će lenštine i neradnike od radnika. Vrednim ljudima se ne smije pretiti. Treća Srbija, za sve vredne ljude, lista broj 12, neka građanima ne bude teško, 16. oni odlučuju. Naša najveća i najbolja provera će biti upravo tog datuma, Treća Srbija. Hvala vam. Lista broj 12, video izdanje. Dugo političari u Srbiji zaslužuju najgoru ocenu. Nešto je tu bolestno. Sve više igara, a sve manje hlebe. Slabo se gradi. Ali tu i tamo iskopamo po neku aferu. Da ostanu mirni Cokula, Proja i Motika. A ljudi u Srbiji su dobri, odani, pošteni i vredni. Ne treba nama drugi narod. Nama treba drugačije države. Treća Srbija. Za sve vredne ljude. Izborna lista broj 12, Treća Srbija, za sve vredne ljude. Gost našeg programa bio je Miroje Jovanović, predstavnik Treće Srbije. Srećno na izborima. Hvala.